Kad sam došao predsjednik komisije doktorica, nisam nikad vidio većeg ženskog, krupna, golema. Hajde tam za paravan, skini se. Skini se skroz. Pa skini kada igrat se. Ma neću, rekao, ona da si svetac, rekao, da si doktor, ja bi se skinuo, stid mi, rekao. Oj, jesi mi interesantan, ko da si mi prvi. Skini. Neću. Joj, ona mene zavali, hoće ga se da suče, ja se ovako savrubu. Ona mene raste i rekao, latika. Eno kažu da i ja nam govorim. Kako se zove? Kako se ono kolega zove selo ili zarađe? Tako nekako, eno kažu Dijana gore, baš mi je drago s obzirom da smo prvi put ovdje i dalje smo u Busovači. Danas je dan za Busovaču, šta da vam kažem, već treća pričica se snima, ja jedva čekam da upoznam našeg sagovornika, ima li ga? Evo, čekamo da izađe, Ibrahim nam to dogovara, a ja samo onako primaknim se na gotovinu što bi se reklo. Ima li bujruma? Evo domaćine, tuš. O, domaćine, kako ste? Dobro je, kako ste vi. Da... Ima li bujruma, domaćine? Ima, kako nema, lijepa majko, kako ne. Ja sam Dijana, vi ste Sinan, je li ja kako? Ja sam, beži Sinan, ja. Drago mi je, Sinane, e. Mašala. Hajde. Što ovo kosa odmah na ulazu, Sinane? Nema koga obrezat. Ja sam sam ko pan. Sami? Sam, sam. Pored desetero djece da sam doživio da sam sam. Svako otišao svojim putem, je li tako? Ha? Svako svoj život, svako svojim putem, za svojom napakom. Svako otišao za svojim životom, ali meni je najteži. Da imam ja, jo, imam ja svoje tijel, svašta ne. Ovo je, da? Ovo je moj ručni rad. Jeli? Ovo ne mere niko napraviti sa mnom, evo zna... Kosište, pa, je li, pa, vaš rad? Ja, evo, moj rad, da. Ja to... Ja, ba, ne mogu nastati ljudi, samo od mene traže, baš kada sam ja sam, a ja sam pravim ovo nešto lijepo, znaš. Pa otkad vi to, kako ste naučili, vi ste, znači, poznati po tome, čim samo vas traže? Vidit ćete još nešto, ručni rad moj. Možeš. Što vodijere ovi. Da, hajde. Hajde, ja, hajde. Možemo ući? Hajde. Može, evo. Ja uvijek moram da pitam ima li bujruma, naravno. O, kako ste, merhaba, alejkum selam, jeste li dobro? Dobro, dobro, ja sam Dijana. Ja sam Dačo, sam. Drago mi je, jeste li vi prijatelj, komšija? Rođaci smo i nismo baš komšija, ali jesmo rođaci. Amidžić, moja mati on. Njegova mati, meni Amidžić. A družimo se i na. A družimo se i na. Pa neka nije druženje izumrlo, nek se neko i druži ovdje. To je najbitnije i najvažnije je to. Da. Druženje, to je nešto najljepše. Jeste, a kada nema ovako društva, ima tata brada, jel? Evo gore, otkad gledate tata bradu program? Kad ste čuli za nas? Da ne znam. Pa ima ako i nema, jel, i par dana. Joj, ko bi znao. Hajde, hoćete sjeti. Može, evo, sjećemo mi, da i vi, Sinane, sjednite. Hoćemo li samo moći? Hajde, neki gosti sjednu. Ja moram da smanjim, ja se izvinjavam. Samo ti. Joj, moram ga ugasiti. Ne morate, nemojte, Sinane, nas dirati. To je naše, kako reče. Radno mjesto. Jest, jest, moje dijete, drago. Znaš šta? U mene babo bio dugo momkovu. Da? A nije bio naoko, li je ljepuška, što mi je bila mate. Mati komšinka bila. Aha. On bio bogat, a mati bila siromašna pa lijepa. 40 godina on imao i mati hajti za šeću u bogatstvo. Joj, takva bogatstva. Hajde, došla je ona. I ne se, nema djeci. Hoće da je iščera. Što će mi nerotkinja. Čudni je dedo i nane, hoće seću iščera ta dviju. Nema djeci, pa dedo rekne, a, budale, pa nek pravi, ko zna, da li je do njeg, da li je do njej. Kad će ta pusta nesreća, da ga je Bog do onu noć zub bolio, a da je bio odsutan kud, kad je mene napravio. Da mene napravi, kad sam ja izašao za mnom još desetero. Bili ste na fakali. Ali, babo se nije ničim bavio,
Ništa radio nije. Mi, tatili se, ja jedva čekao da dorastem, da zaradim nešto, da... Ala selamet, eto i... Ne isto, tako je bilo. Pa... Otišao da se zaposlim. Ja sam najmlađi pošao radit na kantonu, što postoji na kantonu, najmlađi pošao radit. Koliko godina ste? Od 14 godina. Ko a najstariji sam penzioner na kantonu, ne na opštini, nego na kantonu. Najviše sam u penziji. Koliko? Pa 55, od 65. Pa mašala, mašala. E, imao sam 27 godina kad sam penzionisan. Ja sam preživio rudarsku katastrofu da, 65. Da, vi ste jedan je li od dva preživljela, je li istina to ili ne? Gdje sam ja bio, nije ni jedan preživio, sam sam ja preživio. Jeste jedan izletio negde nekuda, on je ispapratnice bio, ali on nije bio gdje sam ja, ja sam bio u centru pogibije. Pa kad sam, to kad je puklo, nama je suprotno došao zrak. Mi smo mogli izaći gore, ali... Šta ja znam, privalo se doli gdje je bila eksplozija, tu je nam bilo nešto oko 27-28 ljudi. To je sve poprskalo u komade, baš ko u jaja. Brali komade pa sabrali, eto, prilike ću. A ono stotinu gori je dim pogušio gdje sam ja bio. Ja sam bio vani, donio one zemlje zvana Ladinka. I donio je da se odmorim, to je puklo. Posle je nestalo zraka, nestalo struje, posle onaj... Obratno nas se privalilo, mi smo mogli svi izletiti gore, da smo znali da je dole puklo. Ali dole puklo, ozgaz zrak došao, bilo jedno radilište iznad nas gore. Ovi su izletili koji su bili blizu izlaza, ali mi smo dole bili zarobljeni i dole dim. Krenuli prema polju, kako smo krenuli, podošli ljudi padat. I došli smo vam, kada je trebalo krenuti strmo. Ja sam prošao tamo gdje je barutni magazin, tamo su bile gas maske, samo spasioci što su se metali. Nije se niko sjetio da metni, a tudena je bio taj neki Edhone Marlija. On je bio u tom barutnom magazinu što je izdavao eksploziju. E sad, ja sam došao pred vrata, a oni su zacijepali dekama vrata da im dim ne ulazi. Da. Ako nema dima, nema ni zrak. Kad su počeli tamo... Mrijet, otvorili vrata, ja došao, vrata se otvorši. Kako ko izlazi, tako i pada i sam produži spavat. Jedini ta Edhone Marlija što je on jao koji kukov dok je mru. I umrije i on. Joj, ja ostav sam, mrtvo sve leži to da si pokosio. Oj Bože, mene strah mrtvi. Kuću sad, sat vremena imam napolje da izajem. Ja sam sjeo. Neću, rekao, ići neku, čekam smrt, ali ja se osjećam baš kao sad dobar. A sve je poleglo, sve je mrtvo. Sjedio i razmišljam. Joj, rekao, da li ima Bog, da li ću ja ostati živ? Hvala Bogu, bio je Bog ko što i jest i ostao sam živ. I ja sam krenuo prema polju. Išao daleko. Izišao sam već iz mrtvi. Ima još didiko dok... Poveo se meni okretat u glavi, ne svijestit. Rekao, gotovo i moje. To što sam izmislio, osjetim udarac ispod koljena. No, koljena otkazala i nestalo me. I više nisam nikad ni znao za se, do sutri dan nekad u Sarajevu u bolnici došao u sebi. I ne znam ni šta je bilo, ni šta, ja ne znam šta je katastrofa. Da. Pitam Dajđu, bio Dajđa u mene, on bio gori na izlazu i oko si još sam malo dima. I u nesvijetića da je bio na, gdje sam ja, crko bi sto puta. Nisam, ja sam onaj, ležali u Sarajevo, velika ona spavona. Vićem, ali ne mogu ja govorit, jezik mi zadebljan. Onda boli me glava isto čir. Pitam ja Dajđu, gdje? Kaže, bolnica. Doje doktor meni. Vidim bijeli se pridavnom, ne vidim u lice dobro, ono, nisam ni vidio dobro. Pita me, kako je dobro je? Vidiš li, vidim. Čuži mi ovako prst, vidiš li ovo, vidim. Znaš li koliko je, znam, reci koliko ne znam. Čuži ovako dva prsta, vidiš li ovo, vidim. Znaš li koliko je, znam, reci koliko ne znam. I opet sam zaspao, opet bandačio i nekad opet došao sebi i posle...
Viće meni dađa, bila katastrofa. Šta je to katastrofa? Pa izginili ljudi. Pa dobro, ako je bila katastrofa, izginili ljudi, ali to ću ja u bolnici, šta je sa mnom? Daj, kaj, šta se praviš vama? Pa ne pravim bola, ne znam. Niste sjećali? Ne znam, ništa nisam znao. Tako da sam se počeo sjećati nekih detalja, postepeno i posle odšao i gore na čist zrak, napale gore taj dom bio i tako da sam bio na tom bolovanju. Pa sam onda i u Beograd odšao. Na komisiju? U bolnicu, jedini sam ja u Beograd išao u bolnicu. I sad, kad sam došao tamo, ležao sam 2 mjeseca u bolnici u Beogradu. Pustili me kući 2 mjeseca, opet 2 mjeseca u bolnicu. U tome jer zovu me, komisija me zove za radno mjesto. Ne znaju šta će. Dveli onaj doktor jedan, znaš ti šta je, trebam ja ići 3. put radi ocjeni radne sposobnosti. Joj, kakvi su to doktori, pa 2 mjeseca nisu mogli odrediti radnu sposobnost, treba ići 3. put. Nećemo mi njeg puštati, ajmo mi kaže, neko dat mu uputu psihologu, pa psiholog šta rekne, tako ćemo i mi donijeti odluku. Hajde, dao će on mene uputu, onda iz Sarajeva dolazio psiholog u Zenicu. E sad ja znam šta je psiholog i znam i ne znam. Povedem ja Dajđu da me vodi ko da ja ne znam, otići u Zenicu, a ja vodio njeg. Nije on znao, nije li vojske služio, ni ništa. I sad napravilo se da on vodi mene, a ja odvoj njega. Neće ono na homu kad je bilo, kad je ubo čovjek čovjeka nožem, otale smo otišli dole. Mi smo uništili oba dvojica, kad je prozvao, ne kaže oba dvojica, kaže ja doveo njega, nije znao da uće. Aj sjedi, pita on mene, kako se zoveš tako, jesi li oženjen, jesam. Imaš li djece, imam, koliko, puna kuća, rekao, babina, djeca i moja, ja imao 2. Pa. Puna kuća, čekaj, balan, kakva puna kuća? Pa reko, imaju i babina i moja. Čekaj, koliko je tvoja žena rodila djece s tobom? Nije reko, sa mnom, nijedno, sama je rađala. A tam ima stoperica, sve, onaj stopa za koliko vremena trebam ja odgovoriti. Koliko je rodila? 2. Kako im je ime? A ne znam, reko, kojem? Pa kojem ti hoćeš? Ne znam, rekao, kojem ti hoćeš? Kako ti je ime prvo dijete? Rekao, muško je. Pa kako mu ime? Nabrojim ja 2, 3 imena, sad ja malo i mudriji, znaš. I tako, neće, pa pričali svašta. Samo sam znao, što god je pitao, sam sam znao jedno pitanje, ko je predsjednik Jugoslavije? Onda Jugoslavija bila, nije bilo. Rekao, Tito. Samo to znao, ništa više. A znao sve. Neće, zašto treba ovaj nalaz? Pa eto, kaže, u mene dalje priživio katastrofu, eto, kaže, pa ostao, eto, treba ići u Beograd, ali vi kako rješenje donesete, tako će biti. Oj, pa što mi niste odmah rekli, izmoći on mene, izmoći ja njega, Bog te stvori. Što se tiče mene, evo, kao je penzija, 1. kategorija, 100% nesposoban i tako. Ali posle problem, ja sam penzionisan, ali problem posle. Republička komisija, bila revizija, otkud kome penzionisa, takvog mlada, 27 godina imao, nemam ozljeda, nemam ništa. Na Republičku komisiju, na intervenciju, da sam gore došao, joj, malo i ovo blentavo i smiješno. Kad sam došao predsjednik komisije doktorica, nisam nikad vidio veće žensko, krupna, golema. Nije, treba sad oni da donesu odluku. Hajde, ja sam sjeo, kaže, met nogu priko noge, ovu ja nogu lomio na predvojničkoj nekad, udarao čekićem, ništa, olabavi nogu, pipao, olabavi, pa olabavio sam. Neće. Kad sam ovo, kad je ova frcila, ona se pripade. Šta je ovo, kaže Boga ti, kaže, vam zamrli živce, vam pojačani. Šta ti je s ovom nogom, reko lomio. Pa idim, hajde tam za paravan, skini se. On što sam ja za paravan, skini se kaj skroz. Neću da skroz skinut, vala,
Ajde, ja sam unišao za paravan, skinuo sam se ja do Ogačica. Jesu se skinuo, jesam. Odgledno, skini se skroz. Pa skinuo, skini kada igrače. Ma neću, rekao, vala da si svetac, rekao, da si doktor, ja bi se skinuo. Stid me, rekao. O, jesi mi interesantan, ko da si mi prvi. Skini. Neću. Joj, ona mene zavali, hoće ga se da suče, ja se ovako savrvu. Ona mene raste, rekao, latika. I ja ruku ovako na oči. Gledaj sad dođi, isparo na mene onim čekićem, obuci se, kaže, ja se obuku, potvrđuje se, penzija prva kategorija kako i jesti, hajde, da joj, bilo u mene svašta, la salamet, moj život kao djetinjstvo. Da, kako je bilo djetinjstvo, ja bih rekao ste ima, bilo vas je puno u kući, je li tako? E, pa bilo nas puno, kažem ti, baba nas ima osmero, da. Ja mu se rugo, kad sam otišao u Beograd, onaj istoriju bolesti, normalno koliko ima djeci. I mene pitalo koliko imam djeci, dvoje. Ako je Srbijanac, jedno, dvoje, nema više, ako je Bosanac, sedmero, osmero, desetero, petero, i u mene baba ima osmero, došao u kući, klupi Bosanac, nije ništa znao, sam djecu lupati kad. I kad da Bog da i sine imao i ti ne mogu kaške od njega pronijet, ma nećeš ti mene ugled, neću ja imat toliko. Ljudi, jedno po jedno. I vi premašili. I ha, ha, i ha, ha. Koliko sam mlad bio, oženio se, nije bilo televizora, nije bilo ništa, penzija, najviša zabava bilo oko ženi. Koliko godina ste se oženili? 18 godina. 18? Ma, doveo ženu od 14 godina. Ja. U mene je bilo sve blentavo. Pa dragi sinane, kako je to tako? I kažem ti, kad sam se stio ženiti, mati rekla, babi, oće ženiti. A ili budala kaj, pa nije vojske služio, znao da će otići. Ne da, Boga mi. I ja pošao, kaj, šta je, čujem kako ti bi se ženio. A eto, rekao, od ja se zaljubio, bila lijepa. A eto, navodno, ko ba ja i ja bio, momču, ko na oči, ljepuška. Hajde, ne im se, daj. Rekao, eto ja, a znaš li ti kada da te neće čekat, ba, nisi vojske služio? Slušaj, rekao babo, ona mene ako bude volila, ona će mene čekat. Da. Ako me ne bude volila, ona će otići neka i bude. Nema šta odgovoriti. a ja bio najprvi, pa ja ih hranio. Kažem ti, od 14 godina sam otišao u predzijeće. Bilo predzijeće, zvala se Sarajska sekcija pute. Imao ja 14 godina, odem da me prime, kaže, ne mere mlaci puno. Da. Došao kući, kažem babi, rekao mlad, rekao da imam bar 16, rekli mi, ali 14 ne mere mlad. I on ode kod matičara, uzme u turbu, natrpa svašta matičaru. Došao si, evo, šta je? Pa došao kada mi povećaš dijetu godine. Pa ti je ba, si normalna, gdje ću ja poveća dijetu godine? Šta je meni briga, povećaj kako znaš, treba se zaposliti. Hajde, on je napravio, ja 400 godine se napravio na 308. i radne mi rodni list na 308. Sad ostalo i 308. i 400. Hajde, ja sam se zaposlio, radio 3 godine, 7 km doli, 7 km gori, 3 godine. 17. godina bilo odšao u rudnik, sve u mene bilo rana, la selama. I kažem ti onaj, kad sam se vičavao s drugom ženom, oženio sam se, mlada mi ova umrla, ostao osmero djece i Bog te stvorio, to mi je bila druga katastrofa. A našao sam ženu, ono nije više Bog stvorio, da je pastor sad gledala i poštovala i volila ko što je ta žena u mene. Neće, kad sam se išao vjenčavati s drugom ženom, bio drugi matičar, onaj. Pa kaj, koje si godišće ovde? Pa rekao, 400. Pa kako kaj ima dvoje, ima 308 i 400? Nam pa da meni da je babo išao povećavati gole, a ovaj umro, Bečir, matičar, Čatić. Kaže, pa kako će kaj dvoje kosišća, a dvoje godišća mene, dvoje godišća napraviti. Šuti, rekao, hajde to napravio i hajde. I tako onaj. Kojim se sad sinane godištem koristite? Ovo 40. ili 38. Kojim se godištem koristite sad? Pa 400 sam. Pravo 400, sad 82.
Slušaj, da ti kažem šta sam sve preživio i kakvog tereta i taj rudnik, recimo, ostat među 120 i to sam mrtvi, da. Živ. Vidio sam kako ginu, kako se i desilo i kako se je završilo, to je nešto golemo. Onda dotrena, koliko, kakav sam teret imao, ala selamet, šta sam pusta vremena sijena donio na leđima, pa drveta, pa džubreta nosio na gore, ni njive. Ujutro ustani, ima sepet, tovori u sepet i dva puta na jednu kamaru istresi. Doj, uzmi komadičko koruđe, kusni malo mlijeka, goni goveda, bos, nemam šta ni obut, donesi za govina naramak drva, moru to ni. Kažem ti, ne, ali eto opet sam dobro, u mene otac nije ništa radio, nije bio u preduzeću, nije se ni s čim bavio, baš, eto, ni s čim. Pa 72 godine je umro, pa kakav je hodo, star, izguren i ima dosta ljudi. A ja sad 82 godine kad iđem ne bi nikad rekao da nije mladić, da nije momak, kakav. A jednoć srete me jedna žena odal, ja išao čusto. Ah, kaže, ja misla kao neki momčica, kaže ti. A nisi rekao da si udovac, ja? Nisam bio udovac. Zato si čustovi. Slušaj, ona je bila hudovica, a bila mi je žena živa, druga. Ja došao, vićem. Te ti o drugoj žene, onaj, kako ću se rekli, dođe, penzionijer. A ti je došao kaj pa ugledni od mamaka. A ja kad sam se oženio, joj, šuti, na joj, u mene interesantno. Otišao, saznao ja za neku tamo ubabinu, tamo bila. Po Vicenci, gore. I odem ja tamo sa jednom rodicom, došao, nečka se, viće ona, viće je jaranica, kaže, Fahra, nećete nikad ljepši uženiti. A kako hoćete, ako niješ imat cura, ti se udavala dva put, a ima cura, nije se udavala ni jednoć, ako nije bolja od tebe. No da je doga vidio, otićem, nego obećaj. Ona je obećala. A bila sirota, ne je imala roditelja, pa tetak im bio izmećar i brinuo se o njima. I kad je bilo onaj, kad se udala, čudne se udala se za penzionera, za udovca. Ej, Bog je ubio, pa naka lijepa, mlada, 18 godina mlađa od mene bona. Pa kuće za tako krnti ako Boga, tetak. Hajmo, mi smo otišli u goste tamo kad smo došli, hajmo ona vilče, hajmo tjetku, kad smo došli tjetku, pita je tjeta, ko ti je to? Kaže čovjek. Gleda u nju, gleda u me, šta čovjek bona? Kaže ja. Si vidio bila što je nadal, pa bona mi čuli, udala se za penzionera, za hudovca, vidi momka ako nije bolji od tebe. Pa rekao, nije slagano. Ma šta nije slagano? Pa jesam rekao i hudovac i penzionir. Osmero djece im je ostalo iza žene, Bog te stvorio. Dijete od 8 mjeseci. Pa eto, kaže, ona ako nije bolji od tebe, nije gori. To je zato što ste vi rano otišli u penziju i to sve se desilo. Pa imao 25 godina kad sam nastradao. Da. To što iz vojske u 21. godini, dvije godine služio i otišao. Imao 25 godina kad sam nastradao, dvije godine bio na bolovanju, imao 27 godina. Ali interesantno, 4 godine mi se ne broji u radni staž. Imao sam 4 godine do 18 dana, do 18 godina radnog staža. Imao godinu dana u rudniku i 3 godine sarajevska sekcija pute. To mi se ne računi u radni staž. I opet imam na 27 godina starosti, opet imam 12 godina i 16 dana jedno u rješenju. Otkud je toliko, valjda, beneficija, vojska se računala u dupa, u rudniku je godina, godinu i pol. Eto, beneficija bila i šta ja znam, bila je toga puno. I tako sam mlad došao, pa sad svak me zna da sam najstari penzioner. U mene je bio taj život. Kako bi ti rekao, ala selamet, pa onda moralo me interesovat sve, valjalo je po 3 smrlo djece, onda doveo i ovu drugu ženu i sa njom sam imao dvoje,
To je desetero. To je desetero. Sad smo malo prije računali, ne znam ni koliko imam praunučadi, oko 14-ero, 15-ero praunučadi ima, a unučadi ima nešto oko 20-ero. Mašal. Ja sam bio, kako ti rekao, plodan, dosta, da bio blentan. Volite se vi, sina, ne baš šaliti na vaš račun, evo svašta nešto kažete sami sebi. Ma šta ću, pa moram po istini govoriti kako je. Tako je, tako je, jel tako? Ja. Sinane, hoćemo li moći drugi put da dođemo da malo popričamo i o tome što vi radite od penzije pa nadalje, ali evo sada nam je vrijeme isteklo. Nema problema. Možemo drugi put. Nema problema. Zato sam ja rekao da ne bi bio dosadan ovaj, da ne ostane. Niste vi dosadni, nego da bi ovo išlo sve u cugu, to taman nam je bilo. Nema problema. Kako god vi reknete, ja se slažem. Hvala vam puno. Ja. I drago mi je što nas gledate ovdje u Zarađe. Zarače. Ja, zarače. E da vam kažem još ručni rad što sam radio, izmislio. Pa hoćemo li doći drugi put da to, da priču o tome? Drugi put da to uđem. Pa da im pokažeš to. Pa, je li može, sinane? Slušaj, pa to je sad tu, sad pogledaj. Sad nema, pa sad, je li? Sad hoće još jednu emisiju da se... Pa dobro, more, bolan, evo da pogledam. Da vam pokažem ručni rad. Hajde. To sam izmislio. Ovo nije niko pravio, ni je ko vidio. A šta je to? Ovo ti je da koševini. Ono što se spustio, belegija, ona belegija, je li tako? Jesu, yes. Belegija ide odna i mazalca i to se pripaši. Moraš jedan im dat uspomene. Ma jok, pa mi ne kosimo, ko danas kosi? Šta ste to pravili? Prije ovo isto, to, ali ovo je od drveta tisovine. Kaže da je dobro tisovine uzela se nosat bolje nego išta na kažu svijetu. Kažu ko ful za sreću tisovina. E, ovo je tisovina. Evo vidi kako se... Tu ste neke male minijaturne pravili kao privješćić. E, gledaj. To u auto objesite. To je za u auto ili na ključe ili šta. Ma joj, to mi narod traži, ali ja to dosadan, pa šta ja znam. Pa vi to pravite sada ovako kako se... Ima vremena, jel tako, na pretek? Pa ja, pa nož, eto, nožem to radim, ručni rad. Nožem tu nema mašine, da mašina, nego nožem, šta ja znam. Pa eto, ako ćete, uzmite... Neki imate po uspomenu. Bolje da mi dođemo idući prvi put pa da napravimo jedno zajedno, ha? Pa more. Mogli bi? More, ja ću pripremiti, more, pa ćemo otići u podrum. Može. E. Može, pa da vi to pred nama napravite. E, to može. Će nam biti draže. E, vidit ćete kakav je halat dao. To može. Imaju tri svrdla. Da. Ima jedan koji se mora raskoračiti. Pa more, užu rupu, veću rupu, šta ja znam. I, pa može. Kad bude, eto, dogovorit ćemo se vidjeti. Hoćemo. Kad bude pčele pregledo. Kad bude, kaže, pčele pregledo. More. Jel imate maš, pčele? Imam. Imam pčele, pa da ti kažem, ma joj, meni se dao usvaćen. Joj, imam, ja sam imao sreću u svemu, Bože dragi. Sve mi je išlo na ruku nekako. Samo, eto, najgore mi je što sam sad ostao sam. To mi je najteže nešto. Pa imao sam pčele. A meni se je podalo ovoga ljeta, nisam nikad doživio, samo tri puta jedan sandok mora se puštat rojevi. Da. Koše se, roje se, znaš. Pa... Jedan sam imao sandok sad ove prošle godine, pustio se jedan sandok četiri put. I kad sam posle pregledao još 18 matica, svaka matica treba da ima roj. I ja sam te matice sve isikao da izginu, jer šta će druge bi ćele. Mora sam jedna matica biti. Pa ću ovaj, kad bude bilo to što ovaj kaže, pa sam prodao jednoć med. U Sarajevo, pa navodno čovjek rekao nije pravi. Kad sam ga ja nazvao, pa kad sam mu ja rekao, oj, kaže ljudina, a što bi te imao volju vidit, Bog, a jesi mi, ma vjerujem ti sad, kaže, ko Bogu. A ja mu rekao kako će ispitat pravi ime, da li je pravi, da li nije. Da. Rekao, jesi ga nosio na analizu. Ma nisam, nego ljudi mi rekli, slušaj me, rekao, dobro, ja mislim na smrt, mislim umrijet. Mislim na haram, na grije. Uzmi kašku meda i uzmi esencije i kani kao dvije, tri, koliko hoćeš. Ako ga rastvori, nije pravi med. Ako ostane u istom stanju, onda ti je pravi med 100%, jer je pravi med jači od esencije. Oj, ljudino, što bi te imao volju i dolazio me potnije, 20 kila od mene uzeo, onda one godine bilo meda dobro rodio i tako onaj, da sam...
Io, ko ti će je lavio. Pa dolazili su onaj iz Orahovici, pa me načero da izmetim čelama, načero me i da kocim i šta ja znam. Eto, nema na televizoru još. On je umro, onaj iz Orahovici, Tutmić. Da, da, da. Ja, i on je dolazio, pa dolazio s jednim čovjekom starijom. Eto, i mi ćemo, ako Bog da, ponovo doći. Kada se ovo bude emitovalo, ja ću vama javit kada je, da gledate da ne propustite. More, važi. Nema problema, more. Eto, hvala vam puno, Sinane. Eto, hvala i vama. Ako Bog da, vidimo se ponovo, ako na proljeće. Ako Bog da, ako bude zdravlje života, valjda će biti, ja da Boga. Tako ja da Boga, pa da bude. Tako je. Baš mi je drago, eto, nek ste došli. Joj, ja volim svakog, meni je drag svako, šta ja znam, tako sam crno. Imam, sad pričao sam, ima nas osmero, ima nas četiri brata i četiri sestre. Ova sve četiri brata što su, sve nekako, ne govori s oni s onim, a ja govorim sa svima. Sa svima ja govorim. Imam jednog brata, pa napravimo skraćenje vojnog roka, izlagu. Mater zdravu, izlagu. Pa kad sam išao doktoru da mi dadne rješenje da je mati bolesna, viće meni doktor, a gdje ti je mati, rekao kod kući. A Sinane, hoćeš mi pravo nešto reći? Pa hoću, rekao, ako znaš, šta je? Bili ti mene mogao slikat kad me ne vidiš? A rekao, pa kako ću šta? A kako ću ja tebi dat ako nije mati došla? Možda nije ni živa. Hajde, ja sam mati rodio. A imao drugog brata, mater zdržava, ovaj bio u vojski, ja naveo da je on zdržava, nije ovaj drugi stari zdržava. Nisi, ja sam njemu napravio skraćenje vojnog roka i izganjao mu tu pomoć za 12 mjeseci. Ko da nisam nikad rekao mu ni nijao. Narod zaboravi. Sad djeca, djeca ti ne vidi, a da ti tako vidi brati šta ja. Ali ja nisam takav, ja ne znam, ja volim nešto pošteno i pravo, pa hajde. Eto. I ovo je bilo i pošteno i pravo i vjerujem da su naši gledatelji uživali i dragi naši, hvala vam na pažnji. Svakako ostanite uz program televizije Tata Brada, nigdje ne mrdate, jer nikad ne znate kada ćete propustiti Nedo Bug, odnosno kada ćemo emitovati neku ovakvu zanimljivu priču. Hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.